dozvolila sam sebi da mi bude lepo u nekom odnosu, da se zezam, da se sprdam, da se šalim, izvukla sam iz depresije. U nijednom trenutku nisam porekla ni da si lepa, ni da si zgodan, ni da si oličenje završenog muškarca, što više, rekla sam to i pred tobom i na svakom intervju. Na sve to. Meni, znaš šta je, poenta je, poenta svega što znam, kako je Rešićki bilo neprijatno. Jesmo pričali ti sinoć na tu temu? Da. Jesmo zatvorili tu temu? Jesmo. E, sam se danas našalila nešto više nego što sam se šalila inače. Re. Pa ne se, evo, ma sve okej, okay, mamu. Ne, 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 poenta ovde je što ja želim tebe da sačuvam. Znaš od čega? Od zmiureni odvratnih ljudi. Ti neke stvari trenutno, ne trenutno, možda i ne želiš da ne, vidiš. Ne, dobro, znam šta kažeš kad kažeš, znam. E, ja ne želim da preko moje grbače tebi neko driblo mozak, ni za Bog. Samo sekund. Aj ti, aj majke, samo bez galame. Ti si bez... osoba koja trenutno razmišlja o sebi, o Dalili, o Filipu, o samo što mu se dogodilo. Preispituš svoje detinjstvo, preispituš svoju porodicu, svoje osjećanja, svoje razmišljanja, sebe, sve ovde. Bežiš na 15 minuta, ti si danas teo pobigneš zbog neke svađice. Do pre 10 dana ti si odala lupu glavom. A da? Ako ja mogu da umanjim tebi jedno razmišljanje, znači ako mogu da umanjim pritisak nad tobom, ne od strane bilo, ti mi nijedno pitanje nismo dobili. Milan, Milan što se sprda, sprda se. Moja druga reći što se sprda po čestima, sprdaju se. Pa dobro, ja se sprdam sa svima svakako, ne bih mi to. Stvari u tome da ja s nekim s kim sam blizak, neću da doživi da prođe ono što je Rešićka prošla, razumeš? Jesmo pričali o sinoć o tome? Jesmo. Jesmo završili tu? Pa jesmo. Pa dobro, brate, ne mogu vidjeti da sam lud. Nisi lud. Dobro, nisi ti lud. Mene, nisi kriv. Nisi kriv. Nisi kriv što tebe niko ispira mozak. Ali ja to tebi neću, ja neću, moja baba, moja baba ustala iz groba, došla ispirati mozak. Kao komentari su sa strane, nešto mi. Pa meni je Sandra rekla da je, ona prva tebi da rekla da, ja nisam njoj rekla da se ti meni dopadaš, da ja nju pričam sve i tako dalje. Dakle, Sandra Rešić potreba da ti komentariš, da ti, znači da ti stavlja... Ma nije ona rekla je... Ne, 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 ona do znanja da ja njoj nikad nisam rekao da si ti meni dopadaš. Zašto bi ona tebi te stvari stavila do znanja ukoliko tema već nije bila pokrenuta? E, ja sam nju nešto bio pitao. Samo ću ti reći, ja nisam mala, ja nisam glupa. Prošle godine sam dozvoljavala sebi da budem glupa jer su ljudi driblali moju glavu. Ne želim tebi isto što ne želim sebi, ne želim ni tebi. No, meni kod... Prvo je prvo. Meni nema ko da dribla glavu. Ima i tekako ko da ti dribla glavu. Nema ko da, meni nema ko da... Ti sad trenutno ne možeš da... Ja imam svoje neke misli koje meni ne može niko da dribla glavu sa situacijama nekim mimo onoga što mi se dešava. Da li će neko spomenuti tebe, da li će neko spomenuti Marijanu, da li što se grvim sa Nevenom, da li... Ne možeš da porediš Marijanu i mene zato što sa mnom imaš mnogo prisnije i bliže odnosno nego što si sa ikim ima ovde. I to je normalno da ljudi to komentariš. Što se s tobom družim. I normalno je da ljudi to komentariš u nazovo ili no, ne način. Sačekaj. Ne, okej. Okay. Stvari u tome što je moj odnos sa tobom, Rešićkom, Đedovićem i Franom, drugačije od svih drugih odnosa. I Ana. Svih drugih odnosa. I neću, Ani je isto bilo neprijatno, Ani par dana. Meni tako da si ti njoj sviđaš, tako da te priče, da me bata... Dobro, rekla ja, govorim ja jedno i Ne, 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 drugačije... Ne treba praviti dramu tamo gde ne. Nema drame. Ne, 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 ja sam uhvatila... Meni je bitno da je... Ti ne razumeš. Ja sam uhvatila sebe prvi put za mesec i pa dana koliko sam ovde da imam duševni nemir. A imam ga već 7 do 10 dana. Zbog tih stvari. Ti nisi video, možda nisi ni registrovao kako treba. Ja videla, ja čula. Onda poslije 2 dana vidim ti. Ne želim. Ma ja se sprdam to kad ono kao drago. Ne, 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 znam ja kad se ti sprdaš, kad se ne sprdaš. Ne želim sebi duševni nemir. Spašavam sebe duševnog nemira i spašavam tebe jedne muki više. A to je da imaš temu više u društvu. Ma ja ti... Moja odluka, izvini. Dobro. Pošto?